ispašće na kraju samo ja vama nametnula sve ove pesme koje pritom ni ja sama nisam znala. Neće da ispadne baš. Pa hoće, evo vidjet ćeš. Pa neće bre, pa jebote, pa nije tako uopšte bilo prvo. Neće bre, nema se brineš to da pojeg. Neće bre, šta ti bilo. Mislim, znaš šta, Bok je upravo, Sofija ima momente, ja sam s njom bio dve nedelje u bendu. Otpeva dobro i onda kaže ne mogu. Pa ne možemo tako. Šta ja da ja kažem ne mogu? Razumeš? Da ti isto mislim, ne možemo tako da radimo. Nismo došli to da radimo. Ne mogu da se sekiraš, ispeglat ćemo se. Ja se dva dana trudim, pogotovo tebi i nju da dignem, razumeš, baš iz tog razloga. Zašto mi je krivo, stalo mi je do vas, razumeš, vi ste meni prijatelji ovde. Slažem se, Mila, hvala ti za to, ja sam... Isto i sa njom, razumeš, ali znaš kad neko neće nešto, kad neko... Dobro, ali ja sviram svoje, razumeš. Pa ne, ne kažem, ne pričam o sviranju, generalno, ne da da mi se priđe, brate. Da. Pa ništa pričamo, brate, šta je bilo sad i priča realno, što je sad ispalo, kao da sam ja tebe naterala ova tri dana da pevaš ovo što smo pevali, tako si se sad postavila kod Bojana, iskreno nije mi iznervirao, razočaralo me. Ove, ništa tebi lično nije bilo upućeno, apsolutno, nego sam u fazonu, brate, raspadamo se, zašto? Zato što konstantno radimo pesme koje ne znam.